Pozdrav filmoholici, jedna mala informacija za vas. Promocija knjige Partizanski western Žike Mitrovića, koju je napisao Neljko Kovačić, biće održana u Delfi kafeu 30. maja sa početkom 18 časova, a jedan od govornika biću ja. Tako da, eto, pozivamo vas da i uživo dođete i propratite ovaj događaj, a pre toga, naravno, Zoran će razgovarati sa Neljkom o njegovoj knjizi i njegovoj karijeri. Uživajte. Dobrodošli u novu epizodu Filmoholika. Ovo je onaj deo kada imamo goste. Opet je neka prvina u pitanju. Prvi put imamo gosta koji je reditelj, i to realizovani reditelj, i reditelj koji je napisao i objavio knjigu. E, to je to. To je Nedeljko Kovačić, reditelj filma Vera. Još nečega koji je nedavno objavio, to jest nedavno je objavljena njegova knjiga Partizanski western Žike Mitrovića, i o Žike Mitroviću mahom i pričati ovih desetine i desetine minuta unapred. Zdravo, Nedeljko. Zdravo, Zorane, hvala na pozivu. uvek si dobrodošao u Altini i sad i u buduć. Hajde da objasnimo. Znači, ova knjiga je o delu poetike i delu opusa Žike Mitrovića. Ona je proistekla iz tvog rada na doktorskim studijama, tako? Pa, u stvari, knjiga je starija od doktorskih studija. Aha. Knjiga, sad ovo će da zvuči užasno pretenciozno, ova knjiga je nastajala zadnjih 20 godina. Da. Sticajem okolnosti, ne, stvarno. Svojevremeno sam bio u prilici da upoznam Žiku Mitrovića, u stvari upravo sa idejom da snimim jedan duži razgovor sa njim, od koga bi se napravio dokumentarni film. I mi smo imali neke pripremne razgovore, uspeli smo da snimimo jedan deo tih razgovora i kao nakon toga vrlo brzo Žika premine. Imao je čovek 80 i ne znam, 4-5 godina. Dobro, što se mora. Prosto sad sticajem raznih okolnosti, taj film u tom trenutku nije bio realizovan kad je sniman. Međutim, posle dosta godina kad sam upisivao doktorski, onda sam se setio da imam taj materijal i da bi bilo užasno zanimljivo napisati nešto gde će se teza oslanjati na Žikin rad. I negde se vratiti na ideju šta sam ja u stvari htio da kažem sa tim dokumentarcem. Tako da, ova knjiga koju sada da imamo... Ovako to izgleda. Da. A knjiga u stvari nastala nekom zajedničkom dogovoru na inicijativu Filmskog centra Srbije da se napravi monografija o Žiki Mitroviću. S obzirom da sam ja već imao nekoliko radova završenih sa ispitanog doktorskim studijama, gde sam kao povezivao Žikin rad sa različitim temama u različitim disciplinama. Ostalo je samo prosto da dopišem, nešto i da napravimo jedno izdanje koje, znači, nije doktorski rad, nije strogo naučno, ovo je više jedna monografija koju možete tako listati iz različitih uglova, sad se gledati Žikino delo nakon svih ovih godina koje su prošle. Jeste, reci mi, da li tebi bilo, mislim, preposlednje da jeste, ali da li tebi bilo laskao da si ti sad srpski, novi srpski Žika Mitrović? Ne u smislu pokojnosti, živ si, to je dokazano ovde si s nama, nego da si nastavljač njegove poetike. To bi užasno laskalo, mislim da nije realno. U ovom trenutku nije, ali na tom si trago, ajde. Pa dobro, hvala ako misliš da je tako, ali realni Žika u mojim godinama, ne znam, snimao dva filma godišnje, otprilike. Dobro, to je drugi sistem, drugo vreme. Jest, da, i u tom smislu on malo i kao slučaj za sebe u jugoslovenskoj kinematografiji uopšte. Pa dobro, da, moguće. Ne mislim, Vera je meni veoma, ne mislim zbog tog, mislim, tih, ajde da kažemo, pokreta otpora ili tih aktivnosti obaveštajskih. Vera, tvoj film Vera, prvi tvoj celovečernji igrani film, je možda najdirektnija posveta poetici Žike Mitrovića na nivou tvoje i okolne generacije. Mislim, to svakako nije drug crni u NOB-u, znači Vera je tu mnogo tačnija. To je taj movie kao. I sad možemo pričamo o tome. Uvodu ove knjige ti pominješ ono što je, evo, možda i vama zajednička konstanta, da u to vreme kada se jugoslovenski, a onda i srpski film unutar njega raslojava u neke pravce propagandističkog filma ili nekog filma koji će imati neke jače
te umetničke pretenzije, da je na jednoj nebranjenoj teritoriji su se našla tri velika autora sa kojima nisu tačno znali šta da radi. I ti tu navodiš Žiku Mitrovića, Sofiju Soju Jovanović i Františaka Čapa, jednog zanimljivog češkog reditelja koji je ostvario čitav opus uglavnom u Sloveniji, je li tako? I to onda ti citiraš tu Ranka Munitića koji kaže da su njih troje slabo marili za kritiku, ali mnogo su marili za publiku, imajući u vidu i šta vlast, odnosno država, partija od njih očekuje. Je li to, kako, kako tebi izgleda kad si sada pisao knjigu, je vrlo, kad si reprizirao filmove, kako izgleda stvarati filmove, tvoja pretpostavka kako je bilo stvarati filmove iz sa tačke Žike Mitrovića to, baš u toj koti, kao biti dobar, imati u vidu i ovo i ono, a ignorisati kritiku. Pa ne znam, svako vreme ima svoju konstelaciju, jeli. Ovaj, danas kritika, sad bez ovaj, sa svim dužnim poštovanjem, ali da. Danas kritika jedva i da postoji, jel tako? Ovaj, i nema svakako tu težinu u javnosti koju imala, ne znam, u Žikino vreme, na primjer, pre... Da, mislim, to bi ostan kao i film, da. Da, znači prosto i film imao drugačiji društveni položaj i sve što se oko filma vrtelo imao drugačiji društveni tretman tih 50-ih i 60-ih, na primjer. Ovaj, i naravno da prosto ovde si uvek morao da zadovoljiš određene kućice, da štikliraš ovaj, da bi se nešto uradilo. Nebitno toga koji sistem je konkretno, zato što je ovde uvek država bila najveći investitor. Da. Ali, znači sad da li je reč o infrastrukturi ili je reč o kinematografiji, ali prosto ekonomski nedostatak nekog krupnijeg domaćeg kapitala ovde uvek uzrokovao da, da država stoji iza svega, da. Pa iza, iza ozbiljne kinematografije. Ovaj, e sad, namerno ili nenamerno u Žikinom radu su se u stvari spojile neke užasno, užasno zanimljive ovaj, tangente i istorijske i, i umetničke upravo u tom okruženju socijalističke Jugoslavije koje je bilo taj čudan hibrid istoka i zapada, je li, kao komunizma i, ovaj, i, da. I, i tržišnog sistema, ovaj, istočnih i zapadnih vrednosti, da, da. I tako dalje. I ovaj, mi onda tu dolazimo u jednu zanimljivu situaciju da kao, kao u svim, je li, istočnim zemljama vlast će rado da ima filmove koji, koji propagiraju ideju revolucije, koji propagiraju ovaj, ideje komunizma, je, znači društvo u kome se živelo tada, ovaj, a s druge strane ovaj, da su ti filmovi podloženi nekim tržišnim mehanizmima kojima bi bili podloženi na zapadu, a nisu, nisu na istoku. Ovaj, i bez nekog svesnog plana, u stvari, to, to je taj neki srećan trenutak između čoveka i epohe, što bi se reklo, ovaj, Žika se našao u toj poziciji da u stvari može da pravi nešto što je, jeli, što može da ima pečat odobrenja od strane nadležnih komiteta i tako dalje, odnosno da promoviše poželjnu ideologiju tog, tog trenutka. Dobro, da, mislim da ne obigravamo oko toga, on jeste bio partijski činovnik, u smislu bio je. U... Da, da. Ali, ovaj, ali s druge strane ovaj, i da pravi nešto što je kvalitetni komercijal, mainstream, da. Koji će da privuče puno, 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 puno gledalaca. Da, pošto mi imamo tu malo izmaštala se istorija, pa oni silni ljudi, silni ajde, filmski umetnici ili filmski stvaralci ili drugi umetnici imaju potrebu da se dokažu kao disidenti. I onda imamo to čitavu generaciju disidenta koji su predavali na, kasnije predavali na fakultetima, dobijali stanove u samom centru Beograda, što je jako dobra, zgodna i disidentska pozicija za, za ovaj, za živjeti. A Žika Mitrović je bio partijski delatnik u smislu član partije i bivao u tim telima, a eto, bavio se plebesom, mislim, u smislu ukusom većine, je li tako? Jer njegovi filmovi su manje više svi bili hitovi. Pa da. U suštini do pred zalaza karijere. Naravno, sad pričamo o nekim drugim stvarima, da. Ali u suštini dok je bio, što bi se rekao, ono, radno aktivan, ovaj, da. Kao da, ovaj, on je bio možda i najgledaniji domaći reditelj, ovaj, čovek koga su producenti zvali pa mu nudili blanku ugovore, kao evo reci šta hoćeš da snimaš, za koje pare, pa evo samo potpiši, kao. Ove, što je nešto o čemu danas možeš da sanjaš, da, jeli, kao, i da čitaš iz njegovih spisa i tako. Da, s tim što ove, opet to je neko drugo vreme, drugo tržište, znači tad zaista imate, ne znam, ono, sistem bioskopskih dvorana širom cele SFRJ, pa ove, neki film putuje i po godinu dana. Naravno, ali, da, i bilo je manje traume od toga da li će novac biti povraćen, pošto...
Da, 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 jer se snima u drugim uslovima, kao da. Prosto za to su opredeljena sredstva, kao pa, kao okej. Okay. Ali svejedno, postoje taj jedan zanimljiv spoj i tržišta i Mislim i tržišta i kao umetnost, jel? Ajde, zanata. Pa zanata, da. Zanimljivo je recimo da Žika je među svojim savremenicima tu kao isto pojava za sebe. Naprimjer, u isto vreme vi imate Vjekoslava Afrića koji predaje nekoj prvoj školi reditelja na teko otvorenoj visokoj filmskoj školi. Da, Žika u suštini čovjek koji je naučio da pravi filmove tako što je pre rata gledao filmove. Da. I takođe crtao i izdavao stripove. Da. Znači neko koji je naučio filmski jezik gledajući film i čitajući stripove. Eto, i zato je zanimljivo i kada gledate, na primjer, Ešalon Dr. M, Žikin prvi film, taj kao prvi kosovski western, poznati. A vi imate utisak da čitate neki strip iz 30-ih, otprilike tačno tako nekako kadriran i vodi se tako, prosto takva ga neka atmosfera nosi, kao da gledate, čitate klasično neki Dobro, ali kod njega je taj spoj stripa i filma zaista bio efektan. U smislu ljudi koji nisu znali za strip i za njegovo bavljanje stripom i njegovu vezu za strip, gledali su uzbudni film. Jeste, da, jer cela suština opet nije to kao u autoru, nego tome nečemu što se prezentuje gledalcu da bi on išao u bioskop da se zabavi i da to gleda. Odnosno što bi rekao Žika, za dobar film tip treba dramatičan zaplet sa dobrim karakterima koje treba da glume najbolji glumci u tom trenutku i eto ti ga dobar film. Recimo, tokom razgovora koji su rezultirali tim dokumentarnim filmom koji tek treba da izađe, tvoj film o Žiki Mitroviću, a on je već tada bio u ozbiljnih godina, kako izgledala njegova percepcija pozicije unutar SNAF-a? Pa da li on mislio da je bio na mestu, na A listi, na B listi ili na kako, pozitivno, negativno? Pa Žika je bio neverovatno jedan bistar i prisutan čovek u tim godinama. Dao Boga ako doživimo te godine da budemo svi tako. Kod ljudi iz njegove generacije prosto koji su preživali rat, pa onda tako prosto i u tim poznim godinama je bio jako lucidan. Mislim da je bio jako svestan i svoje pozicije i tome kako se menju pogled na to, jer je uvek imao prema tome neku malu ironičnu distancu. Dobro, kako bez toga? Da, tako da imao je prema tome neku ironičnu distancu i prosto je kapirao da prosto su se stvari na jedan način radilo i videlo je tada na potpuno drugi kasnije. Mislim što je zanimljivo, jer eto, prošlo je praktično 20 godina od tada, a ta tema je negde i dalje aktualna, to je sad kako se menja odnos prema uopšte partizanskom filmu, prema Žiki Mitroviću, kao znači prosto dekade kada je bio i dalje zvanično lektira, pa do dekade kada je kao oteran dođevova, pa do dekade kad se opet vraća na nekom talasu jugonostalgije. Dobro, za Žiku Mitrovića postoji neka vrsta zadovoljštine u smislu da njega su naše generacije oni koji zaista vole film. Znači ne u smislu da vole bavljenje filmom ili vole svoje viđenje bavljenje filmom i koji maštaju o tome da budu filmski delatnici samo zbog određenog životnog stila. Znači, Žika Mitrović je doživio tu neku vrstu reafirmacije, ali tako. Iako njega nema na tim listama zvaničnih, on dosta, mislim, ja stalno pominjem to kada je bilo glasanje Jugoslovenske biblioteke, da se na 100. mestu našao film Nož, i onda je bio šok kada su shvatili da to nije Nož Žike Mitrovića, nego Nož po prozivu Vuka Draškovića. To dosta govori, da čak ni 100. mesto nije to. I sada u ovom talasu restauracije Žika Mitrović je ponovo negde zaobiđen, je li tako, za sada, koliko ja znam. Pa, osim ako, ne znam, ne pitate ljude za Marš na Drinu. Da, okej, da, znači da. Ali, mislim, negde je ostao mimo tog vidokruga i on i Jovan Živanović, čije filmove opet ljudi dosta vole, su nekako ostali po strani i nisu u tim zvaničnim krugovima dobili pečat velikog autora o kome se priča unazad, dok dosta bivših amatera koji su počeli da stvaraju unutar Crnog talasa je dobio tu pozitivnu stigmu
velikog autora. Pa to je, jeli, sve pitanje duha vremena i šta se hoće. Mi, Žika nije tu bio jedini, jeli, ovaj, znači prosto cela ideja kinematografije koja je postala u Jugoslaviji i Srbiji 50-ih i bar neke sigurno prve polovine 60-ih je bila drugačija od onoga što je postao donao Crni talas, koji onda prosto sticam okolnosti kako je privukao najviše, jeli, kao... Da, međunarodne pažnje, najviše bio i predmet proučavanja i tako dalje. Da, mada je to malo ta balkanska egzotika ili ajde, socijalistička egzotika koja je prodava na festivalima, na naš čemer koji može vama da prije. Pa može da se tumači i tako, ali za, u tim nekim kulturološkim, hladnoratovskim okolnostima koje su postale tada, to jeste nešto što se kao je to autentično, kako bi danas rekli, se brendiralo sa SFRJ tog vremena. Kao, i nekako u senku su otišli i prosto svi neki ljudi koji su maltene 20 godina iza rata, a posle toga svašta nešto interesantno radili. Pa da, i Radoš Novaković i Pogačić. Tako je, kinematografiji, Nanović. Ni Nanović, da. Koji su onda nekako morali da budu rediskaverovani, onda kasnije, znači u nekom svom prirodnom toku, možda od 90-ih, 2000-ih na ovamo, da kao prosto, pa dobro, kao su predsedni talas, ali kao prosto postoji neka kinematografija pre njega, da, i paralelno sa njim i tako dalje. I onda je prosto bilo potrebno prođe nekakva logična istorijska distanca da bi se mogli baviti time. E, da krenemo onda malo nazad, baš zbog istorijske distance, ti ovde objašnjaš u knjizi, a i sad si pomenuo, to stripovsko praporeklo Žike Mitrović kao filmskog autora. On je bio veze za strip, ostao je veze za strip, kako se ja shvatio, on je kasnije bio dobar poznavac stripa i u zrelim godinama. A ti ovde pominješ da je jedan od uzora su bili oni romani uslovno rečeno pretvarački Brandon Wilde, odnosno Branka Vidića. Koliko si ti uspeo da izučiš to njegovu stripovsku i da li je bilo potrebe da izučiš njegovu stripovsku, tu deo njegove stripovske rane biografije da bi se bavio njime kao filmskim autorom? Pa izučio sam u onoj meri u kojoj mi je bilo dostupno u izvorima, a da se ne vraćam možda baš u... Dobro, naravno, da. Izvorne, predratne, časopise. pa zanimljivo je što i Žikin odnos prema tome bio onako nekako vrlo, eto kao, prosto posle rata se nije time bavio i nekako je, se stavio tačku na taj deo svoje karijere, u poznim godinama nekako tako imao taj jedan, što bi se rekao, klasičan ukus, kao eto, ovo je Raymonda, ovo je Fostera, imao je to kući Flasha Gordona, Prince Valienta. Pa Prince Valient je kao posebno imao jako mesto, ili tako? Jeste, mislim što a to je generacijski, tako? Što je generacijski jedno, da, kao opšta stvar za ljude njegovih godina, sve jedno da su odrastaju u Beogradu i u Michiganu, mislim, prosto čitali su isto vreme tog Princa Valijanta, odrastao iz njega i nekako poneo i slično neke impulse sa sobom u budućnost, u bavljenje u svojim karijerama, kao eto i Žika koji je u stvari onda posle rata hteo da snima neke dramatične filmove, ali su mu rekli čekaj ćuti, ajde sad nije još vreme za to, kao da neko tek se bavimo... Ima ko će ti... Pa da, bavimo se tek time da se dignu železare. Dobro, tako da, sondacijom. Postavljanjem baze. Baze, da. I onda je on jedno 10 godina posle rata snimao dokumentarce, recimo o elektrifikaciji Kosova i Metohije i tako dalje. Tako što je možda i bilo dobro, imajući u vidu taj kosovski njegov ciklus. Upoznao se sa terenom, da. Upoznao se jako dobro, da, sa terenom, sa lokalnim miljeom. I drugo, kako ono Kisticu prosto naučio to šta je otići na teren sa filmskom ekipom. Sad to nije igrani film, nego dokumentarni, ali bože moj, mislim, u tadašnjim tehnološkim uslovima je to manje više. Dobro, ti sam znaš koliko je traumatično i tvojim mlađim generacijama izlazak van Beograda na teren, kamo li? Pa izlazak na snimanje je traumatičan. Da, mislim, ovo dodatno. Da, tako da svako iskustvo je ono dragoceno. Ali da, mislim, i onda i taj boravak na Kosovu i
to što je čitao pre rata i prosto sve se to nekako skopilo kad je Žika snimio taj dešavan doktora MT 55. koji naprosto razbije bioskopske blagajne, kao i ovaj, eto, već u tadašnjoj štampi bude uočen kao ovaj, pokušaj domaćeg westerna i utice američkog filma dobro, kod nas Eastern, i tako da. Dalje. Da. Eastern, da. A, ovaj, zanimljivo je da ovo troje koje ti ovaj, si ovde izdvojio, a na tragu Ranka Mojtića, znači Soja Ivanović, Žika Mitrović i Francišak Čap, oni su stvarali u doba partije, ali zapravo dolaze svo troje sa pozicije iz pozicije građanske klase, znači malo kao da li je to ovaj bio neki ovaj zdrav neki uzorak, zdrav pelcer koji se primio, znači potomci ugašene građanske klase su sada ovaj stvarali filmove za narod. Pa da, da li sad možeš to da kažeš kao ovaj, snašli se i imali su sreće i pa ne, mislim da je ovde instinkt bio, da su osjećali dobro kao to. Pa, jer i František Čap je pravio umivene filmove koje je mogao snimati u Austriji, ali ih je snimao u Sloveniji. Njegovi ti Heimat filmovi Vesna, ne čekaj na maj, su bili zapravo srednjeevropski filmovi koji su eto, zadesili se u Jugoslaviji nekim trenutku. Pa i oni, i Žika, i mislim svi su oni prosto iza jedne ideje studijskog bioskog filma, da. Koji kod nas nije zaživeo kako treba. Da. A tada je postojao pokušaj da zaživi, jer je mogao zaživjeti naprosto. Da, i onda smo došli do onih filmskih radnih zajednica koje su otišle u drugu pravcu. Pa koje su otišle ka tome da u duhu je i zakon o udruženom radu, da. Onda odvedu film do dalje neke te atomizacije. Ovaj. Kako stojiš sad, je li bio neke razočaranja kad si gledao neki film Žike Mitrovića na skoriju nekog reprizu? Pa neki su onako, što bi se rekao, ostarili, ali i dalje mogu da se gledaju uz neki mali odmak, sad zavisi koje ste godište, sad verujem da neko ono, ko je mlađi od mene, vjerojatno je pobegao vrišteći. Dobro, ali ne bi ni gledao. Ne bi ni gledao za početak, da. E sad, mi malo stariji, jeli, što smo navikli da je film crno-beo i da može da traje kadar, a da se ništa ne dešava. I da se ljudi ispričaju malo. Da. Da gledamo neki master koji tako nešto traje dok oni nešto kažu. Pa kao da, mislim, nije, ali ja prosto ako ih posmatramo, smeštene prosto kao neki artefakt, kao neki medijski arheološki artefakt, smeštene u okvire svoje epohe, kao prosto što danas ne možete čitati strip o Fantomu i Mandraku iz 37. isto kao što ćete čitati neki Marvelo strip objavljen pre dve godine. Da. To prosto nisu iste stvari, tako da ne možemo ni Žiku gledati kao savremen film, nego prosto... Šta ti je konkretno ružno ostarilo? Ili nedovoljno lepo ostarilo od njegovih filmova? Pa možda filmovi iz poznije faze. Mislim, Sava Mala užasno zanimljiva. Sava Mala, je čak i u neku meru autobiografska, pošto on je iz tog mikrokosmosa, mislim, geografskog. Da. A pritom je bio i neki njegov lično najambiciozniji pokušaj da prikaže prosto taj svet u kome živeo pre rata. I na kraju nije bio u suštini zadovoljan privatno kako je uspeo u svemu tome. A recimo to kada se gleda je tu tako kao, na primjer, onako, jasno ti je da počinje malo neko već to raslojavanje između reditelja i njegove epohe. Da. Odnosno da taj neki modus pripovedanja kojim je Žika vrlo uspešno baratao. Da, poetika je ostala unazad, da. Da, je prosto nekako već otišao malo unazad, svet je otišao negde malo napred i tu već neka kolizija počinje. Da. Čak, meni je i Timočka buna u tom. Čak i Timočka buna mi je u tom istom zabatu. Pa realno sve što je snimio u suštini od Užičke republike pa nadalje, znači gde kao... Mislim, mi smo gledali protestni album na nekoj plaćenoj privatnoj projekciji na Košutnjaku u prostorijama kinoteke i to je zanimljiv film zato što to sad ima taj retro šmek 80-ih. Te džempere i košulje Alena Nurija, Dragoška, čitaju se radovi Dragoša Kalajića, odnosno razmišlja idejama Dragoša Kalajića, ima svega toga Baby Doll, ali to je za jednog velikog autora prilično upitno, jer on ovde radi remake vlastitog filma Nož sa pevačicom umesto pevačem i onda te pitaš zašto
zašto to. Ja sam bio, to sam teo ti pomeni, ja sam bio na, ovaj, na nečemu što je prilično sumanuto za današnjih ovaj, u Dunav filmu 90-ih, u prostoranju Dunav filma bila je prezentacija scenarija filma koji samo što nije počelo snimanje, a to je Noćni taksi, koji on nije nikada snimio sa Draganom Nikolićem, Noćnom taksisti. To je bilo prilično čudno iskustvo, pošto se čitali su se, scenarij se čitao na preskok. Što, mislim, ti znaš koliko je to. Mislim, nije ceo. Nije ceo, kao, mislim, šta smo saznali iz toga da postoji scenarij. Ali, ovaj, mislim da tu smo negde na istom. Njegovi filmovi su zaista ovi iz ove krunske faze i danas, ovaj, onako... Stoje. Da, da, pa prosto je Žika nekako čovjek svoje epohe. Evo, sad se ja sećam da mi je pričao o svom, jel, i to kao poslednjem projektu tu sa 80 i nešto godine, gde on razmišlja kako da plasira ovaj novi film, koji opet priča, ne znam, o neka dva drugara koji se krajem 30-ih vraćaju iz španskog građanskog rata u tadašnji Beograd, kao, i onda doživljavaju neke avanture, kao, ovaj, mislim, sjajno. Da, to pijavimo da gledam, samo što ko bi to... Ovo bih da vidim to, da. Kao neka pljačka Trećeg Rajha, ajde, možda da. Ali, ovaj, obrni ga, okreni ga, da se vratimo ovaj na... Na te stare filme, misliš, na te klasične? Na pitanje, da. Pa, ovaj, Žika Mitrović i cela priča oko njega, mislim, su prosto jedna i takako tema iz prošloga veka, mislim, ako sad da. Pogodamo kao u ovim današnjim, ovaj, odnosima snaga. Ovaj, jednostavno sve stvari koje su njega formirale i sve ovo o čemu se govori u knjizi, o čemu sada pričamo, u stvari jesu neke stvari koje su ostale u prošlom veku. Da. Ovaj, i western i komunizam, ovaj, i stripovi u krajnjoj liniji. Da. Ovaj, tako da verujem da je ova tema i da bi ova knjiga može da bude zanimljiva, prosto eto to kao jednom dosta malom segmentu tržišta ljudi koji su zainteresovani za istoriju filmske. Dobro, strip, i filmske i knjige dalje. Jesu, to je ta meta filmskih knjiga i kod nas i inače, evo to, još jedan ovako izgleda. Ti si se ograničio, znači, na partizanski western Žike Mitrovića, znači ostavio si po strani ovaj njegov drugi deo. Pa ako prođete kroz tekstove, najći ćete zaista. Dobro, naravno, pominje se, da. Da. Ovaj, nekako gledao sam da se samo držim tog nekog ovaj, teritorijalnog principa, u smislu da bijeli kao srpskom filmu pripadaju filmovi proizvedeni u teritoriji Srbije. Da. Pošto je jedan dobar deo Mitrovićevog opusa se dešava sticajem okolnosti u Makedoniji. Ovaj. Da, to je, da kažem, film Mistan, koji je bio poznat kao prvi Technicolor film, da. I zaista je bio u Technicoloru. Da, kao Technicolor se odvrnuo i na Ringlu, znači. Kao istorijski spektakl. Da, jeste, da. Jeste. Ove, recimo da je Žika još neka 2-3 filma uradio u Makedoniji. Onda da. Da bila tad pošalica kao u bivšoj Jugoslaviji, da je kao najplodniji makedonski autor Žika Mitrović, a najplodniji slovenački Žika Pavlović. Žike, od Žike do Žike. Da, sa juga na... Pošto je živo sa juga na zapada, da. Da, u tom disidentskom izbeguštvu, pa ovaj tu snimu. Ovaj, ali ovaj... znači ti si... ovde si, mislim, akcentovao si to što je partizanski western, ajde da koje bi bila konstante njegovog viđenja westerna u filmovima, onako kako ih je on napravio, šta je ono što ih povezuje, je li imaju neke zajedničke sadržatelje? Pa jako je zanimljivo ovaj što prosto evo, ako pogledamo neki odabrani korpus radova, ovaj, nije reč samo o westernu, prosto i Žikini urbani, akcioni filmovi ovaj, takođe prate iste matrice koje je pričao u Hollywoodu i u američki avanturistički strip 30-ih. Ovaj, nego, eto, prosto za neke prikladne potrebe analize, ovaj, ako se fokusiramo na primjer... Dobro, mora biti neko fokus. Na nešto, da. Jeste, da, ovaj, i pozabavimo samo westernima. Pa sad jasno je, naravno, mi možemo diskutovati o ono, prosto pristupu i aparatu, analiza, metodologiji, ali ovaj, sa kojeg od strane posmatrali, kako god sagledali kao Mitrovićevi filmovi, su nesumnjivo westerni u onoj meri u kojoj mi uopšte možemo teorijski da tvrdimo da znamo šta je western kao žanr i tako dalje. Ovaj, ali
ikonografski, ovaj, i po mnogo drugih stvari, ovaj, po dramaturški, ovaj, po postupci karakterizacije likova i tako dalje. Ovaj, filmovi partizanski, ti Mitrovićevi, i ovi što se dešavaju na Kosovu, a i ovi van njega, ovaj, slede prosto matrice koje su negde vrlo zanimljivo, ovaj, se slede sa američkim westernom. I ovaj, vrlo zanimljivo i prate neki njegov razvoj, mislim, od Bešalona doktora M, koji je kao prvi, koji tako prosto i liči na neki western iz 30-ih i liči na neki strip iz 30-ih, tako nekako je ovaj, pitom u svojoj, ovaj, to je nekoj pionirskoj kao je u ovoj formi, ovaj, do brata doktora Homera, koji je, ne znam, 68. snimljen. To je meni najdraži iz tog perioda. Da. Da, koji je već kao neki Sergio Corbucci, koji je sad kao... Da, potpuno Sergio Corbucci, čak i scenografski, ono kao onaj izgled tamo kada se prvi put vidimo Zdravko Krstulović, zaista je Sergio Corbucci potpuno, El Grande Silencio i ostali su to kao to. Ali, Castellato, to je potpuno ono drvene... Samo očekujemo neke prostitutke gore da slete sa sprata i to je to. Jeste. I sad ovaj, to je zaista, mislim, eto taj čovjek nije prestao da gleda filmove ni kad je postao... Je postao autor, da. Autor, što je veoma čudno. Da, što je veoma čudno, ali kao jasno mi je da je Žika sedao u bioskopu i gledao kao prosto najnovije ono, da, šta dolazi, krimići, da, kao bojice, da li američke, da li italijanske. Kao... E sad, koje si ti teorije skon što se tiče njegovog ulaska u film? Ti navodiš ovde dve koje su kao tekuće. Jedna je preko Aleksandra Vuča, a druga preko Radoša Novakovića. Šta ti deluje kao uverljivije i šta ti on lično rekao, ako ste pričali o tom? On je po pozivu ušao u film, to je jasno, je li tako? Pa sad pokušavam da vratim film, da, mislim da sam naveo obe priče u knjizi. Ovaj, jedna je da je on otišao svojom, jel, kao ovaj, inicijativom kod Aleksandra Vuča, koji mi je bio predratni komšija, jel, odrasli su tu. Da, i Vuč je kao vodio kinematografiju u tom trenutku. Tako je, bio glavni za kinematografiju s komunističke Jugoslavije u tom trenutku. I ovaj, Žika je pre rata, jako nisu ista generacija, ali faktički su ovaj, obojica sa Sava malo je malo, što bi se rekao, vrata do vrata. Ovaj, i druga verzija... Predratni hipster. Da, i druga verzija, ovaj, Radoš Novaković i ovaj, Avala film. Da. E sad, davno je bilo, pa mi ne zameri, znači ima 20 godina kako smo pričali, ovaj, mislim da je Žika pominjao i Radoša i Vuča ovaj, u... Da, kao jednako zaslušno. Da, kao u kontekstima. Ovaj, e sad, da li je prvo otišao kod jednoga, pa ga ovaj, uputio kod drugoga, to zaista ne... Da, mislim, iz ove perspektive prepostavljamo da je Vučo bio ovaj moćniji, a ovaj je pragmatičniji, pošto je već bio u sistemu. Da. Pa recimo, gde ga ovaj prosto onda sa pismom uputio kao da se javi Radošu i tako dalje. Mislim, ne potiru se te dve da priče. Da, mislim, Radoš Novaković i Mitrović se imaju tačku susrete, sem što su rastvarali istorije, oni se bavili takozvanim filmom o ilegalcima, o radu ilegalnom, koji, a ti objašnjavaš da bez uspeha tih nekih filmova ne bi bilo kasnije ni otpisanih, ni svega toga, da su ti filmovi, njegovi uspesi, da su porodili čitav taj žanr. Tako? Pa da, ne samo taj žanr, znači taj žanr... Pod žanr. Pa, odnosno, možda čak i čitav jedan stil. Stil, naravno, da, pre svega, da. Ovaj, bavljenje revolucionarnim ovaj, sadržajem, pa to partizansko, komunističko, ideološko obojenim, ovaj, na jedan potpuno američki jeli, ovaj, način, kakav je svojstven i B filmu i stripu i, ovaj, i tim stvarima. Ovaj, i to je prosto taj genijalni izum, u stvari, Žikin, to ono što ga čini apartnim u odnosu na ovaj... na sve njegove savremenike, što on prosto vrlo iskreno pristupao toj ovaj, zadatoj, da kažem, revolucionarnoj ovaj, sadržini sa pristupom predratnog stripadžije koji ovaj, crta... Ovaj, to, zanimljivo što nije imao neke pratioce u tom smislu, njegovi filmovi nisu izrodili neke epigone, pa kao da je želio se stvarati filmove kao on. On je ostao dominantan tu. Pa da, to je zanimljivo, ovaj, a opet nismo mi toliko velika kinematografija, nažalost. Da, misliš da ima mesta i za to, da. Da, da preliva na sve strane. Pa mislim sad, naravno, ovaj,
Uvek je tu, uvek mi nekad pričamo o partizanskom westernu, pa uvek se tu negde uslovno rečeno potegne Šiba Krvavac. Koji sad, da, kako ti vidiš koji je odnos tih poetika i šta je ono što ih razdvaja? Pa sad, ne znam. Ja misliš da je budžetski Krvavac bio utemeljeniji? Pa po ovim novim sada, evo, i oni moraju da se razdvajaju, evo, i pa kao Šibi Krvavcu pričam u okviru BiH kinematografije, evo, Žiki da, da. U okviru kinematografije Republike Srbije. Ali, ako u toj nekoj zajedničkoj Jugoslaviji posmatramo, oni su u suštini najaktivniji u neko vrlo slično vreme, a to su 60. godine, kao kraj 60. Da, to su ključni, da, da. Početak 70. da, pa prosto i kod Šibe mi možemo uočiti kao vrlo jasno oslanjanje na Amerikance, ali prosto uz manje westerna nego mislim da je tu više reč o nekoj formi čistijeg akcionog filma i ratnog filma, nego da, igranja, da. Igranja sa baš žanrom westerna koji je specifičan. I zbog tog Mitrovićevog boravka na Kosovu. Na Kosovu, da. Da, i prosto svih tih i pejzaža i lokalnog kolorita koji on koristi kao što bi Amerikanci koristili neki Meksiko, na primjer. Meksiko, da. Tako, Zapata Western. Da, kažemo, da. Dobro, mislim, ja tu vidim male razlike, pošto je nekako je kod Krvasi bio skloniji spektaklu. Kod Žike Mitrovića su nekako efektnije priče. Sam uvijek razmišljao o tome kada je krenula ta priča o tome kako Tarantino kao guta filmove egzotične i to, pa je on imao tu fascinaciju Corbuccijem i delom Castellatija, Sergio Castellatija, kako bi bio zanimljivo da on pogleda filmove Žike Mitrovića, onda se shvatio da zapravo kod Žike Mitrovića nema ono što bi Tarantina, po moje pretpostavci, privuklo, a što ga je privlačilo kod Corbuccija, nema prenaglašenosti. Filmovi Mitrovićevi su u tom smislu kada su isterni ili kada su partizanski westerni, oni su dosta konsekventni, onako, nema nekih bizarnih ispada. Pa vrlo su svedeni. Da, i veoma svedeni, nema grafičkog nasilja, znači to je jasno sve što se događa, ali sa nekom tom, ajde, uzmem rečeno, građanskom erom. To bi bilo zanimljivo, da. Pa dobro, mislim, nekako Žika vrlo svesno pakovao te stvari za tržište. Da. On pre rata je bio ne samo i crtač, nego de facto izdavač, tako da je, da je razmišljao. Malo razmišljao i producentski, ne samo autorski. Ajde, reci mi nešto, evo, Aleksandar Gavrić, da pomenemo njega, tu njihovu sinergiju. Aleksandar Gavrić je nastradao u saobraćaju nezgodi, to je inače moj zemljak, i nastradao je u saobraćaju nezgodi, nekako našim generacijama, to je današnjim generacijama, on eventualno može bude poznat ne kao prvo kao filmsko lice, nego na pretrazi stalno izlaze te priče koje podgrevaju Blic i ostali mediji o tome kako je nastradao u automobilu sa devojkom koji je imao samo 18 godina. Kako je tebi izgledala ta njihova, je li to bio taj hollywoodski kao taj spoj, da jedan veliki autor unutar jednog žanra ima svog glavnog muškarca, da je to mačizam baš onako? Pa ja mislim da je to zaista bio taj spoj, u smislu ko što kad kažemo John Ford, uvek ćemo setiti Johna Wayne. Da, da. Sad kao nemaš kažeš Žika Mitrovića da se ne setiš Ace Gavrića i obrnuto. A to jeste bio taj jedan spoj gde kao vrsta priče i vrsta ikonografije kojom autor želi da se bavi, moraju da nađu prikladnog glumca, da. Koji prosto ono, ako to, ako se te dve stvari ne spoje, nema filma, jeli. I to je nekako vrlo jedinstven primjer u istoriji naše kinematografije, da zaista kao imamo to da se nekako sretnu reditelji glumac na jednom vrlo specifičnom terenu, kao gde kao odjednom etoga Aca Gavrić kao domaći Claire Gable u stvari. Da, on je, mislim, možda čak i prvi kao taj leading man kod nas kao glavni glumac, ako izuzmemo Batu Živonića kao nešto što je nadišlo. U tom smislu i pitanje je, pošto je Gavrić rano i završio, da u kom pravcu bi išla njegova karijera, ako izuzmemo Žut i to, on nije imao ispada te vrste, on je bio u tom straight delu Žika Mitrović plus minus, ali nije ga bivalo u filmovima u kojima smo kasnije viđali. Da, nije snimao toliko. Pa dobro, Bata je bio čuven po tome da nikad ne odbija da snima kako da, da. Da radi film, tako da, da. Njega... To je druga priča. Hoće vam pomenuo Fridu Filipović, nedavno je bila u kinoteci retrospektiva filmova njih, ona je prva supruga Žike Mitrovića i oni su zajedno radili dva filma, ali tako?
Jel ste nešto pričali o tome? Ne mislim o njih, o braku, nego o toj sradnji. Znači, ne interesuje brak. Dobro, da, pa ne znam, mislim da je Žiki taj brak ostao u lepom sećanju. Da. Ovaj, ajde sad, ne mogu da... Ovaj, da, pa ne znam, to su dva Žikina zanimljiva filma ovaj, iz 50-ih i 60-ih godina. Ovaj, Potraži Vandu Kosi, ovaj, Gorke trave. Gorke trave, da. Ovaj, gde... jedan kratak deo knjige sam u stvari posvetio tome ovaj, da je interesantno kako jedan reditelj koji je tako posmatran kao neko ko pripada jednom ultramačo žanru, jel, i kao gde to kao sad kad kažeš western, ti pomisliš na Pekin, da. Pa na Miu Jusa kao neke mačo autore. Ovaj, i dekoltirane gomice. Da, da ovaj, u saradnji sa kao svojom suprugom, jel, i faktički, ovaj, snimam filmove koji su definitivno ženski, zato što se vrte oko kao ženskih glavnih ovaj... Da li su oni dovoljno različiti u odnosu na njegove te mačističke filmove, ali primećeš osim glavnog ženskog lika? Ovaj, pa nisu različiti u smislu da je opet tu jasan jedan jedna želja da se prosto ispriča priča na taj jedan... Da on je pripovedač, da. Da, da se ispripoveda jedna filmska priča, jel, i na taj jedan ovaj, naratološki prihvaćen način svoje epohe, šta je u stvari, kako treba se ispriča, dobra priča. Ovaj, mislim, to je ono što ih sjajno povezuje, a, ovaj, a zanimljiva je ta ovaj, i tematska i emotivna i kakva god ovaj, apartnost, ali zato kažem ovaj, to kao za ne treba gledati Žiku samo kroz ovaj, da, na prve te, da. Spektar, da, kroz fokus westerna, ovaj, nego prosto možemo ga posmatrati prosto kroz tu ideju da bilo šta što ide u bioskop, ono, zna se kako treba uobličiti da bi bila zabavna i dobra filmska priča. A kako stojiš sa njegovim drugim delom koji je kao bavio se tim krimi pričama i taj odblesak noara? To i ceniš taj deo, mislim, to prepostavljam. Pa to su mi jako dragi filmovi. Da, Poslednji kolosek je veoma noir. Tako Poslednji da. Kolosek, da, koji je možda i naš prvi krimić ovaj, od prilike iz neke 55. 56. u stvari, ovaj, koji tako ima odbljeske, što kažeš, ono, film noara, ovaj, koji je možda čak i naš prvi kriminalistički film, ovaj, koji je tako izazvao razne... Ovaj, sukobe u smislu kao zašto bi socijalizmu bilo kriminala. Da, to je, da podsjetimo i to da je dugo išla ta mantra, makar mislim javno medijski, da je u tadašnjoj Jugoslaviji stopa kriminala nula. Mislim što naravno nije tačno, pošto u ljudskoj prirodi nije primereno da bude nula bilo čega, pa i kriminala. Da, ali ti ako živiš u društvu koje teži da ukine klasne razlike, kao onda kriminal nema smisla, jer to je prosto pitanje odnosa bogata i siromašnih, kao u socijalizmu su svi jednaki, kao kome kradeš kad je to sve... Kad je već tako sređeno. Kad je to sve naše, ili tako? Da. Vaše malo, to je principijno kao vaše malo meni može biti puno, jel? Mi možemo da gledamo evoluciju toga od ne znam to, kao kako su 50-ih, to sad Žika prikazuje te železničare koji kradu na ovaj, pruzi noću i ovaj, kako je to evoluirao recimo do 80-ih, do ne znam kao komedija u kojima je potpuno prihvatljivo da vidimo da kao ne znam socijalistički funkcioneri malo tu nešto kraducka kao i da. Ovaj, promenila se kao ta paradigma. Da, kako se u svega on 20-30 godina vrlo cinično u stvari okrenuo. Da, ako njega u filmovima nema cinizma. Mislim, i to čini njegove filmove jako značajnim za današnje. Mislim, kad gledamo Nož ili pa nema Ubistvo, nema cinizma. Da, nema cinizma, nema pretencioznosti u stvari. Ovaj. Žikin zanimljiv iskorak u tom smislu Ubistvo na ovaj, Svirepi podmuk kao način iz niskih pobuda. Način iz niskih pobuda, da. Gde je to malo i neki njegov privatni odgovor na novi talas i na to što se film promenio malo, jeli, tokom 60-ih, što kao nije više bio ono što jeste, jeli, svega 10 godina kasnije. Ovaj, u tom smislu, da, i to je zanimljiv film koji malo iskoračuje u stranu. Da, u modernosti. Da, i u tom smislu je šteta što Žika možda nije kasnije godine iskoristio za još neki tako mali urbani krimić. Ovaj, koji... Meni nekako kad pomislim na njega i na njegovu specifičnost, baš zbog toga što se on bez cinizma bavio žanrom i filmom i to,
bio mi ja, jako mi je simptomatična rečenica koju izgovori Mija Aleksić, ako se sećaš, kada ga u nožu ganjaju policijski inspektori. Oni se popnu na sprat doma sindikata, on otrči ka sadašnjoj sali 6, ranije sali 2, otrči niz one bočne stepenice, oni ga uhvati i pitaju, pa što trčiš ako nisi kriv? On kaže, takva sam pojava. Tako da sam uvijek razmišljao o tome da je to ona kao bila ta neka autoironija, da je Žika Mitrović zapravo pravio filmove kakve takve kakve, zato što je bio takva pojava. Znači, možda ga u nekom trenutku života odveo na drugu stranu, ali ne mogu ga zamisliti da pravi filmove kakve su kasnije generacije ili generacije unutar njega pravile. Da njega to suštinski nije, da je njega interesovano što možemo da zovemo, a da nije pežorativno movie. Pa da, pa da. I nije ovaj čak ni izgradio neki teorijski aparat oko da, toga. Da, o tome, ovaj, da. Znači, čovjek koga sam ja upoznao... Dobro, vratno nije stizao, da. Pa da, čovjek koga sam ja upoznao, prosto sad, da ste pitali Žiku, on bi rekao, pa nisam ja svesno pravio nikakve westerne. Kao. Da. Jeli, ovaj... Pogodio se. Da, čak u njegovo vreme ono, doživeo bi da ga napadaju zbog toga i da se to kritikuje kao negativna pojava u našem društvu, kao ovaj, nešto što utiče loše na tekovine revolucije i ovaj, socijalizma i bratstva i jedinstva i tako dalje. Ovaj, i onda nekako nije imao prema sebi tu vrstu ovaj, odmaka i odnosa da kao sad oko toga svesno gradi neku poetiku. Kao, da. Ovaj, što, dobre, ali mi možemo sad da pričamo. Možemo da, nas, da ne sprečava da mu učitamo sve moguće. Naravno, ne sprečava. Bez čega ne bi bila ni dvoje knjige. Da se bavimo njime, da, i da pišemo knjigu o njemu, gde bi on verovatno na sve to svegnu ramenima i kao bio pa da. Dobro, kao eto, tumačite kako hoćete, kao ja sam samo htio napravim dobar film. Kao, eto. Koji ti ultimativni njegov film, evo? Šta prvo pomisliš kad pomisliš na njega? Puf. Pa ne znam, sad u ovom trenutku vratno nisam objektivan jer sam se bavio knjigom. Dobro, da. Pa sad kada pitaš... Dobro, ono prva asocijacija, da. Svašta mi iskoči, ovaj, ali... pa nemam pojma, da, iskoči mi nož, iskoči mi operacija Beograd, iskoči mi kao tako. Ali ne Marš na Drinu? Pa ne nužno, mislim i on negde tu, da, svakako, ovaj, ali sad... I njega sam se trudio posmatrati malo kroz vizuru više westerna ovaj, nego recimo kroz način nacionalno čitanje koje opet možda i najzanimljivije u ovih zadnjih ono, 30 godina je, kao, to je kao film koji je prvi film sa kojim se srbovao prva psovka na domaćem filmu ovaj, Ja inače obećavam kad dođeš jednom kod mene u gosta, vodim te, to drvo je još uvek postojeće to gde se izgovori jebete, da. Poginula. Da. E, pa gde se opsuje Drina. To još uvek to drvo postoji. Ja imam sliku, znači od pre par godina. Tako da možemo, eto, filmska ekskurzija. Ne, mislio sam Marš na Drinu kao možda je pitom da ljudi možda najviše taj film vole. Da je ovo možda nož i ovo za sladokusce. Jeste, dobro, da. Pa dobro, mi sad pričamo to kao na podcastu svakako za filmske sladokusce, tako da... Ovaj, da, već je to. Podrazumeva se da neke stvari znaju gledalci. Ovaj, pa da. Ovaj, Dobro, u redu i nož, znači ne moraš da vam ići mozak. Meni je u redu i nož, da se nađem kod naša. Evo da negde prevedemo kraj, jedno spekulativno pitanje. Iz razgovora sa njim, naravno koliko se sećaš i ovo dok si radio knjigu, da li je on pred tobom izrazio neku ideju, u smislu ideju za film, koja tebi deluje potentno da bi se ti možda bavio u nekom obliku njom? Volio bih da vidim da je taj scenarij od dva drugara koji se vraćaju iz španskog građanskog. Ja bih to radio, ja možeš sebe da vidiš. Apsolutno, mogu sebe da vidim da to radim. Ovaj, sad kao, ovaj, i kao, nemam problem sa time, sad koliko uslova će da budu u domaćoj produkciji prostora za to. Kao, naravno, ajde, da. Videći. Ali sad sanjamo, sad je na nivou snova. Znači. Da, u nekoj idealnoj situaciji svakako. Šta ti radiš sad? Sa svojim životom, znači. Trenutno ovaj, pokušavam da razvijem par nekih projekata. Ovaj, ne znam šta ću snimati u skorije vreme.
Ali bi film o Žiki trebalo da se završi. Kada to? Posto, jel ima nešto realno? Pa ono što je okej, da sam nekako živao taj projekat, odnali smo ga na konkurs Filmskog centra i prošli za dugometražni dokument. Jel to razgovorni film ili ima, kako si ga osmislio? Pošto pa prosto imam tu jednu količinu materijala gde Žika priča i to je to. I onda sam hteo nekako da gostim u toj formi Žika o Žiki. Jel, da prosto on govori, a da imamo inserte iz filmova i neki arhivski materijal, da bih došao do toga da bi bilo zgodno snimiti neke minimalne kao dramatizacije, da, odnosno nešto što bi da, još kreacija, nešto, da, obogatilo, jer ne bih želao da od toga pravim TV emisiju, pa sad hajde da pet sagovornika objašnjava zašto Žika veliki, da, interesantan. I nekako, eto, to je neka ideja kako bi se film sklopio. Sad opet što kažeš, koliko je to komunikativno, da, možda ću morati dodam neki deo gdje ipak objašnjam gledalcu. A jel ima viška, jel ima viška za seriju, mislim, ili makar za dva dela, neke dve, tre epizode, hoće preteći da li... Ne, mislim, nema, da smo mi prosto snimili više priče, pa kao hajde. Niste, znaš, i to je to. Nismo, to je to, ja mislim da od ovoga može da se upakuje jedan kvalitetan celovečernji dokumentarac gde kao je Žika nešto interesantno priča i prosto vidimo kao malo njegove filmove, epohu u kojoj je živeo i ne znam sad. Dobro i da to inicira ponovo neko prikazivanje to. Da. Ali evo za kraj mi reci, da li je, ti si imao jedan uspešan film, to je film Vera, i imao si dve uspešne serije, ove igrano dokumentarne o Rankoviću i o Jovanki Broz. Ti sad zbog ovog što si odgovorio prethodno, pretpostavljam da je odgovor ne, ali pojasnijem, ti nisi došao na onu tačku gde je jedan uspešan projekat tebi doneo angažman za drugi. U ovom trenutku još ne. Nije te... Ne. Ne, kratko ne. Ne, kratko ne. Mislim, pošto tu vezujemo negde sa Žikom Mitrovićem, ti si rekao da su njega pozivali, da on je u blanku čekao, to je drugo vreme, ali kao on je mogao da radi u kontinuitetu, bez da mora da se predstavlja ponovo ko je i šta i da objašnja ljudi. Pa nije to samo moj položaj, nego ja mislim svih koji ovde rade, prosto sad da li je do vremena, do prostora, ne znam. Da. Jel ima nešto što se evo za kraj pitanja, jel ima nešto na čemu radiš, a da bi ljudi mogli da povežu sa nečim što znaju iz filma Žike Mitrovića, u smislu da li neki svet ili neke situacije, jel nešto iz te ere ili bilo što kako? Pa pišu neki krimić, ali iz druge ere. A iz druge ere? Ali ne bi mogao da se pomeri ka nazad. Ne. Da, ne bi. Da, mislim, sad pričamo i o izvodljivosti. Ko bi sad gledao retro krimić, jel? Kad bi krenuo još retro, stigli bi do Turaka. Do Turaka, retro krimić sa Turcima. Da. I eto ti radite šerbeđe na ražnju kao u Banoj Strahinji, jel? To je to. Ništa, Nedeljko, hvala ti. Obratite pažnju, znači, na ovu knjigu. Obratite pažnju na Nedeljka Kovačića i kad god ste u prilici, pogledajte neki film Žike Mitrovića, ne bi on sa povećan. Pozdrav.